Poštovani gledalci, dobro nam došli. Sledi emisija Bezbednost na prvom mestu, koja je deo zajedničkog projekta regionalne radiotelevizije Pančevo i Dunav televizije. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić izjavio je da će obilaznica oko Kragujevca biti gotova 2026. godine. Prilikom obilaznice oko Kragujevca predsednik je rekao da će taj posao biti gotov za 2,5 godine i da će Kragujevčani imati obilaznicu, što je velika stvar za taj grad. Predsednik je naveo da trasa izgleda mnogo drugačije, lepše i moćnije i da to podiže Kragujevac u svakom smislu. Biće povezan Kragujevac, dakle, i sa Beograd Niš, i sa Čačak Kraljevo, tako, nema više šta, jedino još oko pruge, kad se ovo radilo dole do Kraljeva, pa da onda Kragujevac vezujemo i za to, i sa ovde Mind Parkom, obilaznicom i Cvetojevac zonom. Predsednik Vučić dodao je da je došao autoputem i da se raduje što ima dosta automobila i stranaca na našim putevima. U Nišu je ove nedelje otvorena nova terminalna zgrada na aerodromu Konstantin Veliki. Svečanom otvaranju prisustvovao je i predsednik Srbije Aleksandar Vučić. Predsednik Vučić izjavio je tom prilikom da je broj putnika na niškom aerodromu povećan sa 27.000 u 2012. godini na rekordnih 448.000 u prošloj godini, a da iduće godine očekujemo 500.000 putnika. Posle puteva i autoputeva, železnica u koju smo krenuli da ulažemo, uložili smo u ovu zgradu novog terminala i uvek je reč o desetinama miliona evra i nastavit ćemo da ulažemo. Nastavit ćemo da ulažemo da i staru zgradu napravimo da bude ista kao i ova nova. Ovde ima još prostora za širenje. Morat ćemo da izradimo logističke kargo kapacitete na niškom aerodromu, ali morat ćemo da povećamo broj putnika i da vratimo i uvećamo broj i u odnosu na ranije low-cost kompanije koje su poslovale sa niškog aerodroma. I veliki Leonardo da Vinci je davno rekao: želja za letenjem je ideja koju su nam preneli naši preci, koji su sa zavišću gledali ptice koje slobodno lebde nebom na krilima mašte. Svi mi se uzdižemo. I ta ambicija da se napravi letelica nije iščezla ni danas, kao i da se naprave najbolji aerodromi, najbolji infrastrukturni objekti, baš sa istim žarom, uz istu količinu mašte i snova o letenju. Te 2012. godine iz Niša se letelo samo do Podgorice i to u subvencije grada. Tada je bilo 27.500 putnika na ovom aerodromu. Prošle 2023. godine 448.000 putnika. Samo pogledajte kakva promena za tako kratko vreme. Mi smo u razvoj vazdušnog saobraćaja u Nišu uložili 2,7 milijarde dinara. Projekat izgradnje ove zgrade, terminalne zgrade, odnosno zgrade terminala, stvara kapacitet za 1,5 miliona putnika godišnje i opslugu 6 vazduhoplova istovremeno. Mi dakle planiramo da utrostručimo i više od toga broj putnika koji će koristiti ovaj novi lepi aerodrom. Planirali smo, kao što rekoh, i rušenje stare zgrade, na čijem ćemo mestu izgraditi još jednu i dobit ćemo jedinstvenu celinu i veliki moderan aerodrom ovde na jugu Srbije. U okviru inicijative Srbija 2027 predviđeno je dodatnih 60 miliona evra ulaganjem u infrastrukturu aerodroma Konstantin Veliki u Nišu. Važno je da imamo ozbiljno i odgovorno rukovodstvo koje zna kuda i kako da vodi zemlju. Da imamo mir, da guramo zemlju napred, da donosimo ispravne odluke, da radimo i da se borimo, poručio je predsednik Vučić. Svečanost povodom početka proizvodnje električne Grande Pande u Fijatovoj fabrici održana je u Kragujevcu uz prisustvo predsjednika Aleksandra Vučića, članova vlade, najviših predstavnika Stellantisa. Predsjednik Vučić istakao je da je ovo veliki dan za našu zemlju i poručio svima da kada se opredeljuju da kupe automobil, kupe baš Grande Pandu proizvedenu u Kragujevcu. Ovo je za nas ogromna prilika. Mi smo jedini ovde u regionu, govorim, sa prostora bivše Jugoslavije, Zapadnog Balkana, dakle, koji imamo fabriku električnih automobila.
I to moramo poštujemo i da kažemo veliko hvala Stellantisu, veliko hvala i Silviji i Carlosu na tome što jesu izabrali Srbiju, jer ja znam kako je bilo 2021. godine. I ja znam za brigu ljudi iz sindikata. A hoće li da ostanu, a neće li da ostanu? A hoće li da odu odavde, hoće li da obnovi ili neće? Pa smo pomagali u tome. Hoću da vi radnici to znate. Srbija je dala subvencije takođe. Srbija je dala 48 miliona evra. Da bismo imali fabriku u Kragujevcu, da biste i vi mogli da budete zaposleni i da bismo mogli da napredujemo, da naš bruto domaći proizvod napreduje. Samo sledeće godine imaćemo rast od 0,5% bruto domaćeg proizvoda, samo zahvaljujući Kragujevačkoj fabrici Stellantisa Fijata ovde. Znate li šta je to za nas? Znate li koliko je to za nas? Samo za to računajte da će biti, samo zbog ovoga ovde, svaki građanin Srbije imaće za 2% uvećanu platu, otprilike. Ne mogu precizno da vam kažem, ali otprilike samo za ono što uradi Stellantis napravit će nam uslove za 2% veću platu. Samo da biste razumeli koliki je značaj ove fabrike za nas. Zato i mi moramo da se potrudimo da pomognemo Stellantisu, da budemo dobri domaćini, da uradimo sve što je potrebno, da pokažemo svoj patriotski duh, da pokažemo da poštujemo svoju robu, da pokažemo da poštujemo ono što je naš radnik, ono što je naš čovek napravio, a napravio najbolje, ja sam video kako dobro izgleda i kako dobro ide mašina i da ne osetite bukvalno i koliko je startna i sve drugo. U prisustvu predsjednika Aleksandra Vučića domaćim i stranim medijima prvi put u Kragujevcu je predstavljen novi model Stellantisa Fiat Grande Panda, zvanično predstavljen u Torinu 11. jula ove godine. Predsjednik Vučić je po dolasku najpre razgovarao sa predstavnicima Stellantisa koji su mu predstavili model novog vozila i kojim se i odvezao do upravne zgrade. U Kragujevcu je počela proizvodnja električne Grande Pande, a na jesen Srbija bi trebalo da postane prva zemlja na Balkanu koja ima serijsku proizvodnju električnih vozila. Na putevima Srbije u toku je kampanja Vozi odmoran. Letnju kampanju, usmerenu na domaće i putnike u tranzitu, zajednički organizuju Ministarstvo unutrašnjih poslova i Agencija za bezbednost saobraćaja sa partnerima Putevima Srbije i Automotom Savezom Srbije. Cilj kampanje je smanjenje broja saobraćajnih nezgoda koje nastaju usled umora. Glavna poruka kampanje je da vozači na svaka dva sata naprave pauzu u trajanju od najmanje 15 minuta, kao i da se pripreme za put. Letnja sezona donosi više milionski priliv putnika, a Ministarstvo unutrašnjih poslova u okviru ove kampanje fokusiraće se na koridore 10 i 11. Radi što veće vidljivosti i skretanja pažnje učesnicima u saobraćaju ove godine, organizovana je nagradna igra na društvenim mrežama kampanje Vozi odmoran. Svim učesnicima u nagradnoj igri pružit će se mogućnost da osvoje uređaj za elektronsku naplatu putarine TAG koji omogućava najbrži prolazak kroz naplatne stanice bez zaustavljanja i bez kontakta, što značajno skraćuje vreme putovanja i predstavlja jeftiniji vid plaćanja putarine. Pratite profile javnog preduzeća Putevi Srbije i Agencije za bezbednost saobraćaja, pratite objave, učestvujte u nagradnoj igri, osvojite TAG i putujte bezbedno, brzo i bez zaustavljanja, ceneći vaše vreme. Iz Automoto Saveza Srbije apeluju na vozače da na put krenu naspavani i odmorni, jer samo je odmoran vozač bezbedan vozač. Kampanja Vozi odmoran promoviše odgovorno ponašanje na putu kako bi i domaći i strani turisti mogli bezbedno da uživaju u lepotama naše zemlje. Još jednom podsjećamo na jasne poruke kampanje Vozi odmoran koja traje do 10. septembra. Pažljivo isplanirajte svoj put, pravite pauzu na svaka dva sata. Pauza treba da traje najmanje 15 minuta. Na put krenite naspavani, odmorni i zdravi i što češće se hidrirajte. Agencija za bezbednost saobraćaja kontinuirano realizuje brojne preventivno-promotivne aktivnosti u cilju bezbednosti svih učesnika u saobraćaju. Kao društveno odgovorna državna institucija, Agencija za bezbednost saobraćaja redovno učestvuje na brojnim manifestacijama na kojima nastoji da podigne svest o bezbednom i odgovornom ponašanju u saobraćaju. Misija Agencije za bezbednost saobraćaja je smanjenje stradanja u saobraćajnim nezgodama.
Cilj usmeren na što povoljnije stanje na putevima u Srbiji, Agencija za bezbednost saobraćaja ostvaruje strateškim pristupom, pre svega kroz prevenciju, edukaciju svih učesnika u saobraćaju. Kao društveno odgovorna državna institucija, Agencija za bezbednost saobraćaja redovno učestvuje na brojnim manifestacijama na kojima nastoji da podigne svest o bezbednom i odgovornom ponašanju u saobraćaju. Preventivne aktivnosti Agencija je sprovela i u okviru manifestacije Drinska regata u Bajinoj Bašti. U saradnji sa Lokalnim savetom za bezbednost saobraćaja, Agencija je na glavnom gradskom trgu organizovala aktivnosti sa simulatorima. Posebna pažnja usmerena je na odvijanje saobraćaja tokom manifestacije Drinska regata, a sve u cilju da se podigne svest o bezbednom učestvovanju u saobraćaju i da se ukaže na faktore koji dovode do nastanka saobraćajnih nezgoda. Predstavnici agencije razgovarali su sa posetiocima o značaju vezivanja pojasa, štetnosti upotrebe mobilnog telefona tokom vožnje, opasnostima koje donosi brza vožnja i vožnja pod dejstvom alkohola, ali i o iskustvima koje su posetioci imali u vezi sa saobraćajem. Kako bi se što realnije prikazale posljedice nepropisnog ponašanja u saobraćaju, posetioci su imali priliku da isprobaju takozvane pijane naočare. Na posetioce manifestacije apelovano je da poštuju sve saobraćajne propise, da ne upravljaju vozilom pod dejstvom alkohola i psihoaktivnih supstanci, kao i da budu odgovorni i time sačuvaju svoj i živote drugih ljudi. Agencija za bezbednost saobraćaja učestvovala je i na međunarodnom takmičenju orača Prva brazda Novo selo 2024. u opštini Vrnjačka Banja. Pre takmičenja u oranju održano je edukativno predavanje o temi bezbednosti vozača traktora u saobraćaju sa posebnim osvrtom na upotrebu kabine, zaštitnog rama, ispravnosti traktora i značaju saobraćajne signalizacije. Nakon predavanja svi prisutni uradili su test provere znanja i dobili poklone u vidu rotacionih svetala, fluorescentnih prsluka i majica. Agencija za bezbednost saobraćaja u narednom periodu nastavit će realizaciju preventivno-promotivnih aktivnosti usmerenih na sve učesnike u saobraćaju. Deca u Srbiji najviše stradaju kao putnici u automobilu jer nisu sedeli u dečijem sedištu. Prema rečima Damira Okanovića iz Komiteta za bezbednost saobraćaja, ljudi rizikuju da zauvek ostanu bez deteta improvizujući krevet na zadnjem sedištu. Deca u Srbiji već duži vremenski period najviše stradaju ne kao pešaci, ne kao, na primjer, vozači bicikla, već upravo kao putnici u automobilu. Zbog čega? Zato što nisu bili u bezbednosnim sedištima. Dakle, nemojte da mislite da je za vaše dete tragedija ukoliko odavde pa do Polihrona ili do Tasosa sedi u dečijem sedištu. Dete to može da izdrži bez problema, dete također može i da lepo spava, da dremne u dečijem sedištu i nema razloga da to radite. Sa druge strane, rizikujete da time što pravite tu vrstu udobnosti svom detetu, da ostanete zavak bez vašeg deteta, jer ne znate ko vam dolazi u susret, ne znate ko se nalazi iza vas, da li je to neko ko prethodno vozi 1500 km iz Nemačke ide ka Turskoj, može da vas sustigne, da vas, što se kaže, izbaci sa autoputa, da dođe do prevrtanja, a ukoliko dođe do prevrtanja, a vaše dete nije u bezbednostnom sedištu, već u nekom improvizovanom krevetu, to dete će biti katapultirano van automobila i stradaće. Dakle, u svakom slučaju, nemojte da se sekirate, ništa neće škoditi vašem detetu ukoliko do Grčke ili do Bugarske ili gde god sedi u dečijem sedištu. I Ministarstvo unutrašnjih poslova apeluje na vozače da izbjegavaju putovanje u najtoplijem delu dana. Apelujemo na vozače da izbjegavaju putovanje u najtoplijem delu dana. Umjesto toga planirajte svoje putovanje u ranim jutarnjim ili kasnim popodnevnim satima kada su temperature niže i uslovi za vožnju povoljniji, poručuje MUP Srbije. MUP je također naveo i savete koji će pomoći tokom vožnje. Pravite pauze, u slučaju prvih znakova umora, zaustavite se na bezbednom mestu i odmorite. Konzumirajte dovoljno tečnosti tokom vožnje kako biste ostali hidrirani i koncentrisani. Pre putovanja proverite stanje vašeg vozila, naročito rashladni sistem i gume. Osigurajte da svi putnici u vozilu koriste sigurnosne pojaseve i da su deca u odgovarajućim sedištima i ne koristite mobilni telefon tokom vožnje, poručuje MUP Srbije.
zakasnit ćemo na venčanje. Ljubice, vidiš da je neki zastoj. Ali mogli smo da prođemo sada. Žurimo, čoveče. Bolje da sam ja vozila. A što mi stojimo? Zato što nemamo moć da preletimo. Ali tata, slobodna ti je zaustavna. Zaustavna traka nikad nije slobodna. U normalnim uslovima zabranjeno je voziti zaustavnom trakom. Međutim, postoje i izuzeci za posebne slučajeve. Zaustavnom trakom se mogu kretati vozila sa pravom prvenstva prolaza. Kretanje vozila zaustavnom trakom dozvoljeno je i kada je privremenom saobraćajnom signalizacijom to omogućeno. U poslednjih 5 godina u Srbiji na autoputevima u zaustavnoj traci izgubljeno je više od 20 ljudskih života. Jedan ljudski život je previše. Ne vozi zaustavnom trakom. Ne zaustavlja život. Javno preduzeće Putevi Srbije nastavlja sprovođenje edukativne kampanje Ne blokiraj zaustavnu, ne zaustavljaj život, u cilju da utiče na ponašanje vozača na autoputevima i probudi svest o značaju i upotrebi zaustavne trake. Kampanja se sprovodi kako bi se uticalo na nepropisno ponašanje učesnika u saobraćaju prilikom korišćenja zaustavne trake, a u cilju edukacije korisnika puta o pravilnom korišćenju zaustavne trake, i to isključivo za zaustavljanje vozila zbog neispravnosti ili iznenadne nesposobnosti vozača za upravljanje vozilom, uz ukazivanje na rizik i posljedice nebezbednog zaustavljanja u zaustavnoj traci. Ukoliko se desi da vozilo mora da se zaustavi u zaustavnoj traci zbog neispravnosti vozila ili iznenadne nesposobnosti vozača da upravlja vozilom, vozač je dužan da uključi sve pokazivače pravca, nosi svetlodbojni prsluk, obeleži vozilo sigurnosnim trouglom na udaljenosti od minimalno 100 metara i sa bezbednog mesta preduzme sve potrebne mere da vozilo što pre ukloni sa puta. Imajući u vidu veliku zastupljenost saobraćajnih nezgoda u zaustavnoj traci autoputa, edukativna kampanja se posebno odnosi na vozače teretnih vozila, vozače autobusa koji primaju putnike, vozače putničkih vozila koji se nepropisno zaustavljaju u zaustavnoj traci radi obavljanja različitih potreba. Napravite prolaz, idemo brže! Brže, brže! Ajde, brže! Pažnja, sklonite se! Sklonite se! Idemo ponovo, sklonite se! Vožnja u tunelu nije ista kao vožnja na otvorenom putu i ima svoja pravila. Na ulasku i kroz tunel vozač je dužan da poštuje ograničenje brzine i da koristi kratka svetla. Preporuka je da skine sunčane naočare ako ih nosi. Vozač ne sme da vrši preticanje ili obilaženje, osim u tunelu sa najmanje 2 saobraćajne trake za kretanje vozila u istom smeru. Takođe, dužan je da drži bezbedno odstojanje od vozila ispred. Zabranjeno je vršiti polukružno okretanje i kretanje vozila unazad. Zabranjeno je zaustavljanje i parkiranje vozila osim u tunelskoj niši u slučaju nužde. Obaveza vozača je da prati poruke na znakovima sa izmenljivim sadržajem ili emitovane putem javnog razglasa. Oprema tunela, bezbednosni uređaji i sistem upravljanja tunelom obezbeđuju visok nivo bezbednosti. Ova, kao i mnoge druge saobraćajne nezgode, nije morala da se dogodi. Nebezbednim ponašanjem u tunelu ugrožavamo i svoj i tuđi živote. Poštujmo saobraćajne propise. Budimo bezbedni u tunelu. Ministarstvo unutrašnjih poslova, Agencija za bezbednost saobraćaja i javno preduzeće Putevi Srbije realizuju i kampanje Bezbedno kroz tunel i U tunelu nismo sami. Reč je o kampanjama važnim da bi se ljudima ukazalo na to kako mogu da izbegnu nepredviđene situacije u tunelu i sačuvaju svoje i živote drugih učesnika u saobraćaju. Šta ti je, nećeš valjda sad u tunelu da mi staneš? Tunelski centar. Dobar dan, molim vas, ili možete da mi pomognete? Auto mi se pokvario, ali ne znam šta je. Ne brinite, nadležne službe su obaveštene, pomoć već stiže. Aha,
Vi mene možete da vidite? Naravno, već smo vas videli. Nadzor i upravljanje se vrši 24 časa svakoga dana. A šta se dešava u slučaju nekog većeg incidenta? A u tom slučaju pratite obaveštenja preko javnog razglasa u tunelu. Hvala vam, baš ste ljubazni. Ukoliko dođe do vanrednih događaja u tunelima, ne paničite. Pratite poruke putem znakova sa izmenljivim sadržajem u dužim tunelima i slušajte obaveštenja preko javnog razglasa. U slučaju kvara ili saobraćajne nezgode, uključite sva četiri pokazivača pravca. Zaustavite vozilo što bliže ivici kolovoza, ostavljajući prostor za prolazak vozila sa pravom prvenstva prolaza i servisne službe. Obucite reflektujući prsluk. Postavite trougao na propisan način. Sklonite se na bezbedno mesto u tunelsku nišu. Ukoliko ne ugrožavate sebe i druge, pokušajte pomoći povređenim licima. U slučaju zastoja, držite odstojanje, ne vršite polukružno okretanje i ne izlazite iz vozila. U slučaju požara, napustite vozilo, koristite aparat za gašenje požara ili se odmaknite od mesta požara i započnite evakuaciju jasno obeleženim putevima evakuacije. Ukoliko dođe do vanrednih događaja u dužim tunelima na autoputu, imamo podršku osoblja tunela. U tunelu nismo sami. Dušan Borković, najbolji automobilista Srbije i Balkana svih vremena, još jednom je dokazao da je najbrži među najboljim vozačima sveta i to tokom trkačkog vikenda na stazi Interlagos u Brazilu u sklopu FIA TCR svetskog šampionata. Borković, član fabričkog tima Honda, bio je najbrži na treningu i prvim kvalifikacijama, ostavivši iza sebe 28 najboljih vozača sveta, uključujući i vozače TCR-a Južne Amerike, koji su dodatno pojačali konkurenciju ovog vikenda. Dušan Borković je još jednom dokazao zašto je najbolji automobilista Srbije i Balkana i jedan od najbržih vozača na svetu. To što je obezbedio najbrže vreme na treningu i u prvim kvalifikacijama samo potvrđuje njegovu veštinu. U drugoj trci, ponovo startujući sa 11. pozicije, Borković je briljantnom vožnjom stigao do 6. mesta. Nažalost, zbog mnogih kontakata došlo je do oštećenja desnog prednjeg pneumatika, što ga je sprečilo da završi trku. Sljedeća trka je 4. avgusta u Urugvaju, Montevideo, na stazi El Pinar. Poštovani gledalci, pratili ste emisiju Bezbednost na prvom mestu. Hvala vam na pažnji i poverenju. Ostanite i dalje uz naš program, a mi se vidimo ponovo za tačno 7 dana. Do tada ostanite sigurni i bezbedni.